Dobar dan svima. Znači ovako, šta sam imao? Već znate, pustio sam neke engleske varijante verzije, Ruben Stock, ali istovremeno, zato što mene slušaju već neko vrijeme, moji srpski slušalci i očekuju od mene nešto za srpskom, ne znam svako engleski, plus ipak jezik također definišen način govora i prezentacije, pa su me zamolili da li mogu ja ipak da nastavim i na srpskom. Evo, nastavljam. Samo ću malo promijeniti format. Znate o čemu ću danas, ja hoću o čemu da pričam. O dva izraza. Mislim i znam. Da li je to isto? Na primjer, čisto kao primjer, uzmemo ove demonstracije koje se događaju kod nas. To je čisto. Uzmemo. Znači, određena količina ljudi misli to što ona misli. Moje pitanje, da li realno svako od tih ljudi misli tako? Ili ta misao bila pokrenuta negde u nečijoj glavi? Sad zamislite. Pred 10 minuta neko nije imao tu misao. I u razgovoru sa nekim kreće. Ti znaš ovo, ono si čuo, barem bla, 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 bla. Ovaj sluša. Sad moje pitanje. Da li se njemu sviđa? Naprimjer, varijanta njemu se sviđa to. On apsorbuje to. I kaže, čoveče, baš je do... Slažem se. Apsolutno se slažem. Šta vi mislite? Da li ta pozicija njegova i to što se događa u njegovoj glavi se odnosi se ka ja mislim ili ja znam? Niti jedno, niti drugo. Ne, on je prihvatio tuđu misao. Ali vidite što je interesantno. I sada taj drugi ide kod trećeg. Da li ti znaš? I na svoj način ponavlja, obratite pažnju, tuđu misao. S time da on sam tu misao prihvata kao svoju. Znači u tom momentu kad on ispoljava svoj trenutni stav, da li bi se reklo ja mislim? Da li bi on rekao ja mislim? Realno da. U tom momentu on bi to rekao ja mislim da je to tako, tako, tako. Vrlo interesantno. Da li je to njegova misao? Ili misao bila implementirana pravilno u njegovu glavu, glava je apsorbovala tu misao, pazite, rekreirala na svoj način, ipak reći drugačije, prilaz je drugačiji, iskustvo je drugačije, dodala na to nešto svoje boje. Da li bi se reklo da taj čovjek tako misli? Ili taj čovjek broj 2 inficiran mišlju čovjeka brojem 1. Ti kažeš, mislim, inficiran. Svi smo inficirani mišlju broje 1. Znači, to što mi mislimo, to nisu naše misli. Nego to su naše infekcije tuđim mislima. Da li mogu da budu delotvorne? Naravno. Ako moja misao, ako moja glava nije u stanju da smisli tako, zato što to tako ne vidi, onda tuđa misao postaje za moju glavu konstruktivna. I na osnovu te konstrukcije ona pravi svoju konstrukciju. Da, to se zove sada moja misao. A realnosti treba da se kaže njegova misao sa mojom modifikacijom. Ko od nas to kaže? Niko. I do čega to dovodi? Da ti postaješ inficiran tuđom mišlju i prihvataš kompletno kao svoju. Tako se unosi infekcija tuđih misli u tvoju glavu. Samo da se zna tvoj ukus. I sada, što vidite, da, ali kako tuđa misao onda mogla tako lepo da se implementira u moju glavu? Pa ako neko zna tvoju glavu, karakter, navike, sposobnosti, ograničenja, kompleksi, nezadovoljstva, onda i jelo, koje se zove misao, se kuva taman adekvatno tvom ukusu
I to se odnosi na sve. To može da bude vrlo konstruktivno, a može da bude i vrlo destruktivno. Koliko se ljudi zaglavilo u sektama raznoraznim, i to ne, ajde kažem, nekim sektama koji nisu neutralni, nego su vrlo agresivnog karaktera. Ne znam, da li se sećate, doduše i sad postoji ona sekta koja je sama sebe spalila. Zato što šef njihov je bio, otkud, psihički nestabilan i onda je implementirao tu misao o tome da je duša realno zatočena je u telu i ona treba da se oslobodi, se spalili. I što je tu konstruktivno? Ali ljudi sa decom koji su bili spaljeni su apsolutno verovali u to. Je sad pitanje. A u šta su oni verovali? I otkud razlog za pojavljivanje vere? Tu ćemo mi da samo čekaj, kažete vi i ja. Da li onda vera, to je apsolutno i bezuslovno prihvatanje tuđe misli? Realno da. Ako ta tuđa misao se ponovi 20, 30, 50 puta, da li ona postaje osnov, realno, vera? Da. I pretvara se u naviku. Vrlo interesantno, sad ću reći. Naviku verovanje. Zašto? Zato što je komfortno. Zato što je navika. Znači, mnogi ljudi koji veruju u nešto, ni ne znaju da to nije vera. To je navika u veru. I tu se više ne postavlja se pitanje. Čekaj, čovječe, možda to nije tako. Uopšte se ne postavlja. Znaš zašto? A kako još? Prihvatanje. To što se tiče ja mislim. Sada kažeš, u kojem momentu ja mislim prelazi ja znam. To je tek truba. Prvi put čuješ pesmu. U kom momentu ti kažeš ja znam? Samo u drugom slušanju. Figurativno te iste pesme kažeš znam ovo, baš mi je poznato. Na 10 i 20 put kažeš dobro, znam to. Znam. Znači, ponavljanje iste gluposti se pretvara u znanje. I čovjek prihvata to, bez obzira na kvalitet onoga što je prihvatio. Samo zato što se ponavlja. Znači, ponavljanje nečega se zove ja znam. Čak i tuđe misli. Znači, u jednom momentu ja mislim, tuđe misao se pretvara kod tebe ja znam. Čim se pretvorilo u ja znam, ti si totalno inficiran. To je to. To postaje sastavni deo tebe. I ti se ne otuđuješ od toga. Zašto? Zato što ti znaš. Ako neko kaže, slušaj, to što ti znaš, samo zato što je ubačeno da ti znaš tako. Ko će to da posao? Ama nemoj mi sada, znaš. I on će logički tebi objasniti zašto je to dobro. Zato što svest uvek će naći načina da racionalizuje sopstvene komplekse. Tako sistem štiti sam sebe. Obratite što sam rekao. Da racionalizuje sopstvene komplekse, nedostatke, emocionalne nestabilnosti itd. Banalni sindrom. Sindrom nasilnika i žrtve. Žrtva navikava na nasilnika. Otkud sad to? Pa to je nasilnik. Vidite da postoji taj moment na adaptaciji. Znači, šta ja savjetujem? Pre nego što mislite, obratite pažnju, da li je to vaša misao ili možda infekcija? I pre nego što kažete ja znam, provjerite da li ti realno znaš ili samo ponavljaš ono što ti je ubačeno. Nadam se da sam bio malo koristan. Vidimo se sljedeći put.